Koristio bih priliku da se zahvalim Republičkoj vladi na podršci. Ona nam je dala 3 miliona i 750 hiljada. Mi smo 6 miliona i 750 hiljada dinara odvojili kao lokalna samouprava da bi napravili ovo što smo napravili, da vi možete da konkurišete i da dobijete podsticajne mere za energetsku efikasnost. Ono što mogu da vam obećam da ćemo i sledeće godine sigurno odvojiti sredstva ako budemo mogli i više, a za sada sigurno ovoliko koliko smo i ove godine, i nastavit ćemo da podržavamo ono što vlada Republike Srbije radi, a to je da pomaže građanima na ovaj način. Imali smo danas na potpisivanje 98 ugovora, samo što želim da iskoristim priliku da vam se još jedanput zahvalim što ste prepoznali mere i konkurisali.